Mirka, ti si majka troje dece. Kad rano ustaješ ujutru? Između 7:30 i 8:30. Da li je lenčarenje za tebe dozvoljeno u krevetu ili nema toga više? Pa, desi se da se meni nekad nasmeši sreća ukoliko rano deca ustanu pa se zainteresuju za neki crtać, onda bude još nekih 30 minuta, meni to bude veliko ko kuća neka. Fudbal ili gluma? I ako mogu da biram jedno i drugo, fudbal je zdrav, to je sport, time mi se bavi suprug, a opet gluma nešto što ja volim i čime se bavim, što mi ispunjava. Koji kućni posao uvek izbjegavaš? Pa ne mogu da izbjegavam, zato što sam sada domaćica u kući, tako da nemam izbjegavanja. Kada se spoji kumstvo i posao, šta nastane? Ludilo. Opšte ludilo. Viđam ga i privatno, viđam ga i poslovno, zna sve tajne, mane, vrline, tako da je vrlo opasan. Kako si izgledala na velikoj maturi? Zadovoljavajuće, ne stidim se kad pogledam te slike. Što uvek zaboravljaš? Pa, ljudi me kritikuju da je to ovaj telefon, zato što uvek sam u nekoj žurbi. Kada te deca vide na TV-u, kako reaguju? Pa zavisi kad i kako, ukoliko imam neku periku ili sam baš onako dosta scenski našminkan, onda me nekad ne prepoznaju, a kad me prepoznaju onda ovaj najmlađi što tek treba 2 godine da napuni, traži da izađem iz televizora, a ovi stariji već znaju. Recept za uspešan brak? To zavisi od osoba, od tolerancije, strpljenja, od ljubavi, od svega, tako da mislim da nema, ali da je lepo kad u braku postoji onako poštovanje, taj začin sreće. Da li je Janja odrasla? Pa ja se trudim da budem odrasla u onoj meri u kojoj treba, da bi bila zrela dovoljno, da budem i majka, da budem i žena, da budem i poslovna žena. Ne lupaj tim vratima je rečenica koju smo toliko puta čuli. Da, fali ono kravo jedna. Fali taj deo, da. Koliko puta si je ti izgovorila? Pa nisam s decom još došla u tu situaciju da mi lupaju vratima, ali verovatno što budu bili stariji, jači i svesni će se desiti, tako da verovatno ću biti vera samo u obliku Mirke. Kada ti i Vujadin izlazite, ko vam čuva decu? Pa, uglavnom je to moja porodica. Šta mu nikada ne bi oprostila? Pa nikad ne reci nikad. Zavisi od situacije, zavisi od životnog doba, ali ne bih voljela da budem izdana. Omiljena navijačka pesma? Svaka od zvezda. Šala na tvoj račun koju rado pričaš. Volim da se šalim i na tuđ račun, tako da moram da prihvatim i da volim da se neko šali i na moj i ja na svoj. Ali su mi super one šale vezane za moju trudnoću i za to kad će opet biti trudna, što nisam, što jesam i ostalo. Kad ćeš opet biti trudna? Vreme će pokazati. Stomačić će se izdati. Kom poruku ne možeš da odoliš? Pa nemam neke, vrlo sam disciplinovana. Predmet koji ti je zadavao najviše muka u osnovnoj školi? Pa ja sam štreber. Da li se deca stvarno hrane džigericom? Pa moja ne, ali umeju da pojedu džigericu. Čime si osvojila Vujadina? A to bolje njega da pitate. Ja znam čime on mene osvojio. Čime Vujadina osvojio tebe? Pa nekom normalnošću. Koju svoju osobinu bi odmah promenila da možeš? Ima tu mnogo na čemu ja treba da radim, da budem ono, da i sebe više volim, da i sebi budem nekako prijatnija, a onda i okolini. Ima dosta stvari na kojima treba da poradim. Sa kim bi se zaglavila u liftu da možeš? Sa nekim kume da odlavi lift. Verovatno sa lift majstorom. Da se ne zoveš Mirka, kako bi se zvala? Ja, otkad znam za sebe Mirka sam, nekako kad sam bila mlađa, nije mi se to baš našto ime dopadalo, su me zadirkivali, ono, od Mirka, Krompirka pa nadalje, ali nekako sad mi je cool, zato što kad kažem ime, ostane ljudima u uhu. Koju kaznu, koju si najgora kazna koju si da njima izgovorila? Mislim da im je lakše da onako dobiju grdnju u smislu da se derem na njih, a ne tako sve smireno, pa da moramo da razgovaramo, onda to traje i onda verovatno im u njihovoj glavi nikad kraja i misle da sam dosadna. Da li si sujeverna? Pa trudim se da ne, ali kad mačka onako pretrči, kažem p, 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 p. Da imaš magični štapić, šta bi uradila? Ne spavala se. Eto.